Prvi rok za polaganje prijemnog ispita za upis u osnovnu muzičku školu Milenko Živković bio je 25. maja, dok je 31. objavljena preliminarna rang lista. 8. juna ćemo imati drugi rok prijemnih ispita i nedelju dana nakon toga će izaći konačna rang lista sa rasporedom dece po instrumentima i po klasama. Ove godine smo stvarno imali zapažen uspeh što se tiče nagrada. Imamo 6 laureata, 70 prvih nagrada, 18 drugih i samo 8 trećih nagrada, što je izuzetan uspeh u poslednjih 10 godina koliko pratimo rad naših učenika. Povodom dana osnovne muzičke škole Milenko Živković biće upriličena 2 koncerta 11. juna u Riscu od 19 sati. Biće održan koncert najmlađih učenika, dok će 12. juna u sali gradskog pozorišta biti upriličen svečani koncert nagrađenih učenika sa početkom od 18 časova.